izložbu. Dobili smo... Dobro večer, dragi prijatelji. Dozvolit ćete mi samo da vam se u par reči obratim na početku ove naše večeri u danu kada proslavljamo 52. rođendan Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci. Hvala, hvala. Nije lako nakon proslave velikog jubileja 50-godišnjice muzeja nastavljati u istom ritmu i istim intenzitetom, ali je naravno pred nama obaveza da svaka sledeća godina ostavlja iza sebe jedan trag i da obavezuje buduće događaje, buduće programe, buduće dane muzeja da budu sadržajni jednako kao što su bili i prošli. Ono što bih želeo ovom prilikom da istaknem, a ticalo se i proslave 50 godina muzeja i prošle godine i ove godine, jeste da zaista svi mi u Narodnom muzeju u Smederevskoj Palanci možemo da budemo ponosni da u izgradnji i afirmaciji našeg muzeja ne stojimo sami. To smo pokazali tom izložbom Čuvari vatre, pokazali smo izložbom i nakon godinu dana od nje izložbom Duh darovanih stvari, kada smo takođe ukazali na jedan značajan fenomen koji se tako duboko utkao u samo funkcionisanje Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci od samog njenog osnivanja do dana današnjeg, da je gotovo ga nemoguće zaobići. A tiče se naravno darivanja i učestvovanja lokalne zajednice u izgradnji muzeja i afirmisanju ne samo naše ustanove, nego i čitavog gradskog identiteta. Podsjetiću vas takođe da smo i ovu izložbu koju večeras imate prilike da vidite, ili August ili ništa, smo takođe uradili uz veliku pomoć prijatelja muzeja i naših volontera koji su bili ili su i dan danas ovde. Pre jedno 6 meseci kada smo otvarali ovu izložbu, bio nam je u gostima Aleksandar Gušić, naš prijatelj i arhitekta koji se nesebično ponudio da pomogne i pomaže i dan danas muzeju, pa tako i ovaj dan muzeja dočekujemo sa jednom lepom i radosnom vešću pored večerašnjeg stručnog vođenja i filma. To je prilika da se novi, mladi, ako mogu da kažem talentovani ljudi, ljudi koji nisu zaboravili Smederevsku Palanku i njene ustanove kulture, uključe u naš rad. Osobito mi je drago da smo za ovaj rođendan kao poklon od jednog našeg sugrađana dobili priliku da imamo jednu zaista reprezentativnu ličnu kartu, jednu ličnu kartu muzeja koji stvarno nadilazi lokalne okvire i pokušava da se predstavi u svetlu koje reprezentuju pre svega njegove zbirke, ali takođe njegovi zaposleni, pa i publika naravno koje posećuje. U svakom slučaju, želeo bih da pozdravim našeg sugrađanina i prijatelja muzeja Petra Prvulovića i da vas zamolim da ga pozdravite jednim velikim aplauzom i da mu se zahvalimo za ono što nam je pomoglo. To je jedan izuzetno skroman, izuzetno fin mladi gospodin koji je, kako je sam rekao, izuzetno ceni i poštuje trud i zalaganje svih nas ovde u Narodnom muzeju da učinimo svima vama i svima nama kvalitetniji kulturni sadržaj našeg grada. I ono što je on za nas uradio je to jedan ovako mali simboličan gest da mu po ko znam koji put kažemo hvala. Sa druge strane, ostaje nam još mesec dana izložbe Ili August ili ništa, nakon toga nastavljamo sa našim programima, a večeras kroz turu i kroz Rim vodit će vas naši kustosi i arheolozi i sada vas prepuštam njima, a vama hvala što ste ovde večera sa nama, što nas pratite i srećan i vama 52. rođendan Narodnog muzeja. Ove godine nismo planirali ni jednu novu izložbu, ali smo zato isplanirali da pre završetka ove izložbe obavimo i jedno autorsko vođenje kroz izložbu. To do sada nismo radili, barem za ovu izložbu, i eto nam prilike. A gde će bolje nego za dan muzeja. Pored toga prikazat ćemo i projekciju filma Putevima rimskih imperatora i naravno promovisat ćemo malo za sada i sajt muzeja koji je još uvek u izradi, ali koji će uskoro biti dostupan javnosti. 29. septembra prošle godine bilo je otvaranje, do sada nismo imali autorsko vođenje kroz ovu izložbu, ali odlučili smo se za ovaj korak da bi svima prikazali naše viđenje kako smo mi to stvorili i zašto smo to uradili. Puno posla nas očekuje da sredimo naše zbirke i da ih postavimo
da budu pristupačne i dostupne javnosti. Naravno, trudit ćemo se da svu građu koju baštinimo i prezentujemo našim građanima, jer zašto postojimo ako ne da, ono, da predstavimo naš posao i šta mi to radimo.